Goru na Cetinje, to je rekao i za našu televiziju, ide Nenad Čanak, kaže da se bori protiv rušenja Crne Gore kao države, da će biti dole zajedno sa Milom Đukanovićem, pa oni se raduju do njegovom dolasku. Po blago njima. Kome? Pa što se raduju i njima i Čanku. Mogu zajedno se raduju, mogu zajedno da pevaju Čavoglave ako hoće. Nemam nikakav problem. To je ona pesma kako će da proteruje Srbe, znate, pa će da jure sve Srbe, čak i u Srbiji i tako dalje. Dakle, ja moram samo da kažem da ne razumem tu potrebu da neko iz Srbije ide i da pomaže u javnom linču sveštenika Srpske pravoslavne crkve, ali dobro, to je politički izbor Nenada Čanka. Ima pravo na svoj politički izbor. To je ona pesma kako će da proteruje Srbe, znate, pa će da jure sve Srbe, čak i u Srbiji i tako dalje. Čujte srpski dobrovoljci, bandom četnici, stići će vas naša ruka i u Srbiji. Pa će da jure sve Srbe, čak i u Srbiji i tako dalje.